Ćao ljudi, dobrodošli na ovaj dan vlogmasa. Današnji vlogmas verujem da će vam se jako svidjeti zato što napokon snimam temu koju ste mi jako tražili, a to je nega kose. Kao što vidite, ne znam da li se primećuje, kosa mi je ultra masna zato što sam stavila ponovo ulje utrljala u teme, ali dobro, neću sad da vas davim time, o tome ću vam posebno pričati kod frizera. To je jedna procedura koju ja stalno radim pre feniranja, ili prespavam sa uljem ili držim nekih sat vremena pre feniranja. Ali kažem, o tom potom sve ću vam objasniti kad odem kod frizera. Tako da vas sada vodim sa sobom, nosim ring, nosim sve kako bih sve lepo snimila. Razgovarat ćemo i sa mojom frizerkom šta ona meni stavlja na kosu, ja ću vam objasniti šta ja stavljam. Tako da se vidimo ubrzo. Evo kako dobro miriše. Da. Biti video o mojoj nezi kose. Tu je, mislim, u poslednje vreme nešto što ste me najčešće pitali, kako pravim ove talase, da li sam se farbala, koja farba, gde, šta, kako. Tako da sam se odlučila da vam snimim čim pre taj video. Ja sam stavila ovde proizvode koje koristim ja i koje koristim ova frizirka po kojoj ja idem već 10 godina. Tako da ću odmah da vam krenem od početka. Ajmo ovako hronološki, s obzirom to da znate da sam se ja porodila pre neka 3 meseca, ja verujem da je to u mnogo čemu pomoglo da mi kosa buja za vreme trudnoće. Sa Bjankom nije bilo tako, da znate, ali verujem da mi je nekako buknula kosa za vreme trudnoće i dok sam dojila i dalje ona nekako rasla i zaista je onako, da kažem, bujna i duga. Sad, kako sam prestala da dojim pre nekih mesec dana, iskreno da vam kažem, sam u grču i čekam, to već znate, moj trip, i čekam samo da krene da opada, ali evo, za sada sam okej, držim se, ali kako bih to nekako pokušala da spriječim ako dođe do toga, sam videla, to sam vam već pričala, videli ste komentar na stranici, dosta drugarica mi je komentarisalo o stranici koja se zove Melem Lek, jeste, da ne pogrešim slučajno, Melem Lek na Instagramu,
I da koristi devojka, odnosno gospođa, kogoda iza te stranice, da koriste prirodne proizvode za šampon i kapi. Oni imaju još i neke kreme za kožu i tako dalje. U svakom slučaju, mene interesovalo samo ovo, ja sam otišla kod njih na stranicu, znači nije nikako da kažem plaćena reklama, zaista sam čula puno recenzija dobrih o njima i ja sam im poslala poruku kako bih volila da uzem ovaj šampon za pranje i kapi. I oni su, kao što sam rekla, bili jako ljubazni i poslali su mi, roko 24 časa mi je stiglo pakovanje, nisam, kao poklon su mi ga poslali. Prvo, jako lepo mirišu oba proizvoda. Drugo, ja sam, evo, posle, pa ne znam koliko, evo, imam ovo dve nedelje, tri nedelje imam, već sam ga potrošila, ulje sam uzela sada novo, pošto sam već poručila nove pakete, ali sam vam donela danas samo kutiju da vidite. I sad ću vam odmah reći, sastav ovog šampona je, znači sve je isključivo prirodno, voda, ricinusovo ulje, bademovo ulje, arganovo ulje, pšenične klice, beli slez, beli luk, seme koprive, bosiljak, pantenol, biljni glicerin, vitamini B3 i B5. I što se tiče kapi, kapi imaju koprivu, kamilicu, beli luk, rastavčić, hibiskus, jabukovo sirće, ulje jojobe, makadamija i vitamin E. I ja sam, kažem, oduševila sam sa time što su sastojci prirodni i sadrže one miksere koje smo mi kao klinici stavljali u naše šampone, ako se sećate. Tako da, za sada sam stvarno zadovoljna kako mi kosa izgleda posle toga i krenula mi je ovde ona baby kosica, možete da vidite ovde. Ja mislim da se ovi delovi najbolje vide uvek kada je u pitanju rasta nove kose. Tako da sam, kažem, poručila sam još dva paketa koje ću da nosim sa sobom u Portugal, ali nebitno, ajde da vam objasnim proceduru koju ja radim. Mislim da sam u prethodnim videima već to spominjala, da ja kokosovo ulje stalno mažem na kosu i to ne mažem, nego natrpam u kosu. Ja bukvalno imam onu veliku teglicu, uzmem ovakvu kosu i umočim u teglu i sedim i tako držim i namažem po celoj kosi. Ja imam suvu kosu, tako da meni ne smeta da ja stavim jako puno kokosovog ulja na kosu. Ko ima, da kažem, masniju kosu, problem sa tim, nemojte stavljati toliko na teme, ali ja bukvalno svuda stavim i prespavam sa tim obavezno. Stavim peškir na jastuk da ga ne isprljam, vežem punđu kosu i prespavam tako. I to mi se do sad stvarno pokazalo kao super stvar, zato što mi je duga kosa, ali nije uništena, ova gore kosa koja mi raste je lepa i negovana i mislim da stvarno to kokosovo ulje jako hidrira i znači. Otkad sam naručila ovo ulje koristim, utrljavam u teme, znači stavim normalno ovako na prste i utrljavam bukvalno ovako, apsolutno po celom temenu, a na ostatak kose, pogotovo na krajeve, opet natovarim kokosovo ulje. Tako da koristim kombinaciju te dve stvari poslednjih mesec dana. Sa ovim šamponom operem kosu, znači sada pričamo da sam ja sama kod kuće. Ovim šamponom operem tri puta kosu jer piše da treba tri puta da se pere kako bi se ispralo ulje i to je to. Onda ja samo osušim i bude mi samo kopčala. Međutim, kod Saške, kako dolazim stalno, pošto me ona najlepša talase na svetu pravi, ona šta meni koristi, znači ja sam joj rekla da izdvoji ono što ona meni koristi na kosi kako bih vam i to pokazala. Prva stvar kada mi opere kosu, odnosno u stvari sada kako sam ja donela svoje preparate, s ovim mi pere kosu, s ovim šamponom mi pere kosu, ovo znači ostaje kod mene kući, ali ovo sam donela vam da pokažem. I ono što mi stavlja da mi dodatno hidrira kosu jeste ovo Moroccan oil, ulje Maroka, sad ću da vam kažem, ajde da nađem negde na srpskom. Ne piše, dobro, u svakom slučaju nije ni bitno, možete da vidite kako izgleda. U pitanju je maska koja dodatno hidrira kosu, pošto kao što kažem, ova kosa je stvarno suva, ali je laka za rad, što je super. Znači ona meni kada namota na četku ovakvu kosu, meni ona stoji 7-8 dana bez problema. Tako da u pitanju je marka, koja je ovo marka? Saša, koja je ovo marka? Moroccan. Aha, to je baš marka Moroccan Oil. Da. Aha, dobro. Za gustu i suvu kosu, znači duboka hidratacija i pomaže da kosa bude elastična, revitalizacija. To je nešto što ona meni stavi, drži nekoliko minuta i zatim ispere ponovo sa mojim šamponom kasnije. Ono što mi stavi, kako ona meni sve to objašnjavala, da bi ja to vama sve lijepo prenela, ono što mi stavi pre feniranja jeste ovaj bedhead. Sada nadam se da vidite ponovo pošto ovo sija.
jeste u pitanju Bad Head, mislim da svi znamo za njihove proizvode, ovo je za svilenu, sjajnu i zdravu kosu. To ima inače fenomenalan miris, najlepši miris na svijetu mi ovaj proizvod ima. To mi namaže na kosu i isfeniram je li na četku. Ja sam vam snimila proces feniranja koji ste vidjeli pre ovog mog govora, kako izgleda feniranje na četku, znači moja dužina kose zahteva onu najveću četku da izvučemo ove, da kažem, prirodne talase. I kada završimo feniranje, nešto što sam ja uvek stavljala jesu kristali, bez toga moja kosa izgleda stvarno suvo. I nešto što je Saška počela da koristi sa mnom jeste ponovo ista marka, kao i pakovanje. Ali u svakom slučaju, ovo je tretman, znači za sve tipove kose. I ponovo za prostu hidrataciju i sjaj. I znači kažem, ne mora biti ovo, možete bilo koje kristale stavljati, kristali meni jako pomažu da mi krajevine izgledaju suvi, da mi smire kosu, jer je moja kosa jako lako, da kažem, bukne na kiši i tako dalje, vlaga joj smeta. Tako da je to od proizvoda što ja koristim posljednjih mjesec dana, ali nije bitno što to samo mjesec dana, meni kosa bukvalno nikad lepša nije bila i nikad više komentara za kosu nisam dobila, ne znam koliko sada možete da vidite, da vidite sjaj i tako dalje, vidjeli ste na mojim slikama i na drugim videima. Tako da, znači, ovo su proizvodi koje koristim, ponovo kažem, zaista nije plaćena reklama, ova dva proizvoda mislim da su fenomenalne i da su dosta uticale da moja kosa sada ovako izgleda. Također, jedna jako bitna stvar je šta koristite pre feniranja, da vam sačuva kosu od vrućine. Ja sam nekoliko puta naglasila da ja dosta pitanja sam dobila da li uvijem kosu na kupu ili ne, ja uopšte ne koristim takve proizvode. Zna i Saška da ja izbjegavam sve vrste vrućine i pegle i kupe i tako dalje, tako da je jako dobro prosto da nađete nekog frizera koji zna da vam namota kosu na četku kao što Saška meni zna i da to izgleda stvarno ovako lijepo kao što izgleda. Ja ću vam, što se nje konkretno tiče, ostaviti dole, a to sam više puta već uradila, link, odnosno ostavit ću vam u opisu videa njenu adresu i kontakt telefon i to je to, a sada će ona da mi pomogne, ajde da se smestim ovdje pored, daj stolicu. Ajde, ja ću u stvari da dođem ovdje, da upoznate i Sašku. Ćao! I da, čekaj da proverim, samo da si i ti vidiš. Vidiš se, dobro. Sašku sam htjela da ubacim u ovaj video da bi vam ona objasnila šta sam tačno radila sa mojom kosom. Naime, što se tiče boje moje kose, jako puno vas mi je slalo poruke koju farbu koristim, kakav balajaž, šta to znači itd. Saška je prva osoba, ja sa Saškom se znam već 10 godina i ona i već svojim prijateljice, stvarno i sve. Jednostavno, ona je jedina osoba o kojoj sam ja do sada dala da bilo kakvu promjenu na mojoj kosi radi i ona je prva radila balajaž sa mojom kosom. Hoću da objasnim ženama samo šta znači tačno balajaž. Pa, balajaž je tehnika, znači to nije sada obična farba, namaže se i to je to, nego prosto mora da ide proces jedan, radi se specijalna tehnika, maže se, mora da odstoji. U suštini, kada se namaže taj blanš na kosu sa zaštitom olapleksa, mora da odstoji neko vrijeme, ima određenu minutažu, on se to ispira i stavlja se priljev. Priljev nijansira ton kakav želimo da imamo. Znači što su praktično bramenovi? Pa, da. Ispadaju bramenom i koliko dugo držiš? Pa, tehnika je u pitanju. Znači, ako ti uradim balajaž u bramenovima, kosa se tapira i onda zbog toga se stapa taj prilaz, ne vidi se onda. Zbog toga se lijepo vidi tako prirodno. Jeste. Znači, pramenovi, balajaž u pramenovima tapira se da bi se sve to stapalo i da izgleda tako da se ne vidi prilaz, da izbija iz kose i tako. Dobro, znači meni je bitno da devojke shvate da to nije klasično farbanje, nisu klasični pramenovi. Nisu klasični pramenovi, nije obična farba, to je proces koji traje minimum od 3 do 5-6 sati. Znam da, ovo sam ja sadila. Mora da se posveti taj dan kosi i to je to. E sada, još jedna stvar koja je vrlo bitna je zaštita kose prilikom toga. Ono što si ti meni stavila na kosu jeste... Prvo idemo... Sad dohvatila sam bilo koju flašu, nebitno, u pitanju je Olaplex. Da. To predstavlja zaštitu, u suštini koliko god uspeš da zaštitiš kosu od farbe,
blanša od svega. Pa da, u suštini Olaplex ti zaštiti trenutno stanje kose. Znači ono štiti trenutno stanje kose, stavlja se prvo jedinica, ide, ne znam sad, ajde moram da pokažem, znači stavlja se određena doza na kosu, sve zavisi koliko je kosa gusta, duga i tako dalje. Ostaje neki 20 minuta, posle toga stavljamo... Evo dvojka. Da, tako je tu dvojku. Koja isto treba da ostaje neki 20 minuta, ali što duže to bolje. Znači da. Nije ovaj nikakva greška. Posle toga kosa se ispira, to jest pere se sa šamponom, to je četvorka, ide petica, to je balzam. I ovaj, naravno mogu da se stave kristali, posle toga neki, naravno kad se stilizuje kosa. I to je to. U principu ja savjetujem da se to radi jednom u 2 mjeseca. Znači u suštini ne misliš na balajaž, nego misliš na Olaplex. Da, to je odlična zaštita ne samo za balajaž, nego generalno za kosu. Moram samo da kažem, znači Olaplex može da se radi tokom farbanja, prilikom procesa i može se koristiti kao tretman. Aha, dobro. Kad se koristi kao tretman, kosa se ne boji, samo je štiti. Ja mislim da smo mi u stvari tu i radili moje kosi. Jasno. Da, jasno, ja sam sad već i zaboravila. Da, smo radili. Da, no, koliko dugo nisam bila ovde. Da. Dobro. Ništa, eto ja sam htjela onako da kažem, ukratko da vam ona objasni laički rečeno za nas neuke kako to izgleda, zato što je ona jedina pored Adriane koja je moja frizerka u Portugalu, isto mi je radila balajaž i ona ne mogu da kažem da fenomenalno radi, ali Saška je jedina moja osoba u Novom Sadu, u Srbiji koja mi radi to i stvarno je od samog starta, u stvari to je od tebe krenula, Adriana se samo nadogradila pa na tvoj rad i to je to. Tako da, ovaj, znači, u pitanju je tehnika balajaž, u pitanju je također zaštita kose, mislim, to sigurno puno znači da kosa izgleda lepo, može se raditi bez toga, ali prosto može možeš da se radi, mnogo bolje. Ali isto tako moram da napomenem da ne možeš ti sad da pržiš kosu sa peglom posle toga i da kao očekaš da ti kosa bude da, lepo, naravno, prosto moraš da imaš neki balans što se tiče svega toga. I da nađeš tebe ili nekog ko namotava kosu na četku i dobije u suštini meni mnogo lepši efekt nego kupe. Tebi se jako ubija kosa i nije ovaj, komplikovana za rad i treba samo umeti i znati to, da. Prosto... A ti posle 10 godina znaš. 30 godina i za mene iskustva. Da. Da. Tako da... Nemoj da odeš koliko godina imaš. Šalim se. Ovaj, ništa, eto to je to. Nadam se da sam vam sada nekako dala možda neku ideju ili malo objasnila kako sam ja došla da kažem do ovog stanja kose. A inače, Saška zna, imala sam fazu do pre mesec i po dana kada sam htjela na paž da sošiš, znači htjela sam sve ovo da odsečem. Da, i ona... poruka. Ja bi da svižem na paži. Ne, to inače jako volim kod nje, zato što ona bukvalno ta moja ludila i stanja kada mi žene, jeli sve dođemo u tu fazu, kad hoćemo neku masovnu promjenu i prvo počneš od kose. I onda posle 3 dana plačeš, da. Tako da hvala ti što mi nisi dozvolila da se pokazim. Ne, znači, mislim, to je trenutno nezadovoljstvo, kao žena prosto da li ja hoću nešto da promijem i odmah kao ide. Pogotovo posle porođaja, znaš kao seci. Da. Da, tako da ništa, eto ljudi moji, to je to, bilo kakve pitanja da imate ili meni pišite ili pišite Saški slobodno za zakazivanje, za bilo šta. Tako da do sljedećeg videa jedan veliki poljubac i Saška hvala. Nema čemu.